tu su s nama Joca i Ćao. Išta. Ok, mogu ja to... Yeah. Između epizoda smo dosta radili, po tim, mislim, baš dosta. Od Jovan 70... Blaže Rod! Rale! Da. Da, i tvoj omiljeni blok. Omiljeni blok. Znam da... Sekuguzač! Ljudi, vi ne znate koliko meni ovo znači. Sekuguzač treba ovdje. Sekuguzač 3000. Vidjet ćete kad budem išli na spavanje. Joco, ljubim ti patofne. Između epizoda ja sam uradio ovo. Malo sam još proširio, ovdje neka rupčaga ima. Napravio sam pod ovo, neku bazicu malu, ne znam nije šta je ovo. Nešto sa travuljinom nekom. Ej! Ti što meh, a? Dođi smo i stikuju da te bijem. Pa, jako si lenj. To si upravo. Ok, idemo dalje. Joca, sa druge strane, je previše radio. Idemo sad kod njega. Pa, dobro. Pozvonite prvo, pozvoni prvo. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako. Ti imaš sekuguzač. Sekuguzač? I ti imaš... Da. Ali ne stavi se tu nije za ruke, to je za... Pa ne, pa čekaj, pa ja pravi spavat ću sobo tego gore, ovo nije ništa. Dođite gore, ajde. Dođite. Popravio sam stepenice, ne moraš više da skačeš. Strava. A gdje si ti? Evo ga moj stari ogradu. Nemaš ogradu, moje noge, sad sam okej. Ovo Chicken Licken koji ima svog sina Chicken Licken juniora, da. A ko je junior, ko je mama? Mama ti je tamo dalje u čošku, a ovo je ti bliže sin, on je više ljubiv, znači. Dobar dan. Da. Evo prvo, prelepi put. Evo ga moj chest room, vidiš, ja bio vredan, ja vidio. Da. Evo ga moje prase, još nema ime, pa možda u komentarima da napišu koje ime da bude za njega. Ok, napišite koje ime da se zove, ja bi ga nazvao Gricko. Šta je ovo? Kuhinja, naravno. Još nema hrane, još treba par žica da se povežu da bi bilo hrane, a mora da se ubaci par hrana. Šta će ti žice za hranu? Ja što sam uradio između epizoda jeste da sam malo doradio naš kamp. Sad, i treća stvar koju smo radili, zapravo to je četvrta stvar koju smo radili, jeste enchanting room. To je kod Stefanove kuće, nije njegova, ovo je moj enchanting table, ali kod njega stoji jer tu je imalo mesta. I kao što možete vidjeti, enchantovali smo malo armor, ja nemam patofne. Imam 2 pika, jedan silk touch, jedan fortune. I ako se pitate šta će nam weakness potion i zlatne jabuke, danas ćemo postati zombi doktori. Okej, i da, htjeli smo da vam pokažemo šta smo radili isto i u... Wow, sad sam slab. Sad hoćemo da odemo do Nedera, jer želim da vam pokažem nešto što sam ja napravio i što je Joca krenuo da pravi. To je, sad ćete da vidite kad dođemo tamo. Ne, fuck! Htio sam da kažem, nakon što je Stefan umre i izgubio skoro sve stvari, pa izgleda da imamo još jedan slučaj. Zašto nas vraćamo se posle male pauze. I sad će me veprovi ubiti. Ok, vratili smo se. Moram da spašavam sad ove bebe. Ne, ja gorim. Umri!
bravo. Umri. Tako je. Dobra, Pečena hrana. Pa ne, moram da sada nabavljam Ok, nakon tehničkih poteškoća, da, svašta se izdogađalo. Sada ću vam pokažem moj Prime Path. Vidi ga kako je dobar. Vidite, napravio sam ceo put do ovde dole. Ovo je inače put do Nether Fortressa, mislim i do Bastiona. Ako se pitate šta je ovo je neko sranje koje Joca krenuo pravi, to je mali prasac, gledaj, beži. Čibe mali. Evo ga ovdje, ovo je bolji deo. Ovo je mali akvarijum, da kažem, za moje i za mog Jocinog strajdera i onaj Stefanov strajd što nema sedlo. Mi smo bili našli strajdere koji su imali sedlo na sebi i pripitolmili smo ih, doveli smo ih do ovde i ja sam odlučio da im napravim ovako jednu malu sobicu njih da tu uživaju, mada kako ja vidim ovi se smrzavaju i evo ga, Joca je ponovno ušao. Tako da, to je otprilike to i hoćemo sada da vam pokažemo. Našli smo, Stefan je zapravo našao između epizoda selo i imamo Nether portal do njega, tako da sad ćemo da vam ga pokažemo gdje je, samo trebam da dođem do tamo. Evo nas ovdje u village'u sada. Mi smo nabavili jednog zombi villagera i dali smo mu ime da ne bi nestao. I također ja mislim librarian i mi treba sada da ga pretvorimo u običnog villagera i on će nam onda dati jeftiniju cenu. I očekujemo, bilo bi lepo da bude mending, kao da dobijemo za jedan emerald mending, a ako ne dobijemo, ok, šta god da se dobije bit će super. Tako da idem da vam ga pokažem sad. Ok, evo ga tu naš villager, on je tu zaglavljen. Udaraš me, nemoj mu udarati. Sad treba da mu damo, pažljivo treba da mu damo treba da mu damo ovaj weakness potion. Samo što sam i ja sad dobio weakness. I onda mu damo ovaj apple. Nisam čuo ni zvuk. Ali nema veze. Sad treba da čekamo da on postane villager običan. I onda će sve biti super kako treba. Ajmo Zokile. Ajmo Zoki kralj. Verujem u tebe. Ajde bre. Si retardiran, ajde. Pretvaraj se više u običnog villagera. Ajde. Koliko ti treba? Koliko tebi treba, brate? Došao dan! Pretvori se više u običnog villagera, hoću budem doktor. Mislim, gledajte, zar ne izgledam na nekog doktora, mislim, naravno izgledam kao doktor. Ajde. Evo ti od Sharona, ne mere, moja je. Ajde, samo se pretvori. What? Otkud to dovaj? Ne, nemoj mi umreti. Čekaj. Nema vode. Ne želim da mi ti umreš. Živ si! To! Ajde, si se pretvorio više u najmulj jedan. Mnogo mu treba, baš je put. Inače, ovo selo, ja mislim da nije toliko daleko od našeg mesta, pošto i portal sam je u Netheru baš blizu, pa nikad nismo probali da preko normalnog svijeta dođemo do ovdje, nego smo uglavnom samo preko Nethera dolazili. Ali napravit ćemo jednog dana put do ovog sela i planiramo da ga skroz onako renoviramo, da kažem, da napravimo nove kuće, da ne napravimo ovakve, nego neke naše kasne kuće koje ćemo napraviti. I to će biti jedan veći projekat koji ćemo uraditi. Najverovatnije ćemo to ja i ocu raditi, zato što Stefan je defekt za građenje, pa znate baš, ne zna lepo da gradi. I zašto je ovdje jedan villager zaglavljen u botu? Aj dobro, ne veze. Traitor! To boli, ne znaš znao. Samo tebi ću više odmah. Jel si odlučio se pretvoriš još u običnog villagera, šta ti je? Izvini, nisam to tako udario. Zašto sam udario, zašto sam ga udario? Dobro, mada neće biti ništa. Ajmo malo da šetkam, what the? Šta? Ja pomišljam Minecraft, ovo sranje neko. Otkud sad ovo ovdje niko nije rekao da ima ravinu, ovoliki ravinu. Ovo nisam ni znao da je ovdje. Gle, ima iron, ima svašta. Gle, koliko creepera ima, čekaj da izbrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Zombi doktor! Si se pretvorio? Zašto? Zašto nisi
Znaš, ono... Librarian. Zašto nisi librarian? Ili imaš neke odgovore? A? Ljudi, ovo je retardiran. Možemo sad da mu... Sad ćemo da dam kraj. Gdje znam, možemo kraj. Hoćeš krevet? Evo ti ga. Sad ti ga dam. Evo ti ga dam ovaj krevetac. Jel sad smo cool ovo? Evo ti svetlo. Ja mislim da villagerima kako bi mogli da žive ovdje i da se pari sve ovo, treba im vrata. Treba im vrata, treba im svetlost. Zašto ode konj? Zašto je ovdje još jedan zombie villager? What the fuck? Ljudi, ja ne znam kad se ovo desio. Znam da smo ovog jednog uhvatili. Ne znam odakle sad 3 zombie villagera. Sve moram da imenujem sad. Jel razmišljaš da postaneš nešto u svom životu, a? Evo, imaš pravo, ti a? Jel razmišljaš da, znaš, budeš ono što treba da budeš? A ovako. Ne, pošao. Ovdje mi villager. Dođi vamo. Majmune, ne možeš da budeš 100. Ne, beži. Ne možeš to da budeš, možeš da budeš ovo. Evo, što da budeš. Zašto? Joci ušao. Jocko može mi pomoći. Ko hoće da postane manijak? Ne sam ja. Ajde, ko će da bude ovaj? Ajde, sam doći. Što? A ti nisi tako jeftinjera. Riptaj, beži, želim tebe. Ne kaži da snimaš. Da, ja to snimam, ne znam da znaš. Želim da ti budeš ovaj. Želim da onaj tamo bude, želim ti mi jeftin. Ti si taj koji treba da bude jeftinjera. Yes! Yes, vidi ga kako je. Silk touch! Silk touch! Za 1 emerald i 1 book. Dobro si ti čovjek. Koji me uglavno. Gdje spošao, dođi vam. Ajde, prošli jednu lepu kućicu ovdje od zemlje. Gdje ćeš? Ajde, da postavim lepo. Da, mogu bi ovdje tu negdje da staneš, jel može? Ajde, ljubite, stani tu. Da postavim malo, da ne možeš se mučiti. Da se ponudiš, mislim, zašto ovdje. Vraćaš se kod sebe, pošao ti kuće, ovdje živiš da ne umreš, jasno? Tu unutri! Uđi unutra, ulazi unutra! Jel nećeš? A nemam te ubijem, žao mi te, imaš jako jeftine cijene i dobre stvari. Uđi unutra! Zašto nećeš? Koji ti bratsku? Ajde. Bam. Šta ćemo sad? Pizdo. Mi smo uradili danas što smo trebali da uradimo. Postali smo zombie doktor, jer ja sam najbolji zombie doktor na svijetu. I da, to bi bilo to od ovog klipa. Ja se nadam se svidao. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal. I naravno, mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdravko. Ćao.